Ajde da smo i to dočekali. Pa Tata nisam moj, nešto se promijenio, baš sam isti. ja sam ti sad potpuno drugačiji. Vratila se kafići, vratilo se sve. Meni ti je sad raj na zemlji. A šta vi vidite u tim kafićima, majke ti mile? Ja samo kad tu sjedim, ja sam ti bistriji sam nekak ono... Puno si bistriji, pogotovo kad se nakrkaš alkohola. Nikakav alkohol. Pa pogledaj, molim te, ko da neko pustio zvijer sa lanca. Znači, prvi dan u kafiću ti si naručio 5 kava, 4 soka, Ti čuo kad za izraz pelin. nadoknada? A šta fali ti organizmu? Treba mi nadoknadit, pa nisam... Pa onda si ovisnik, sad ću te odvesti u Rapče. Nek te Sakoman malo uzme. Da. Evo, gledaj, opet si naručio. Svaka, alal vera, svaka čast. Ne zove se čovjek Vera, muško je. Čuj, alal vera. Ti si mi spasitelj trenutno. Jesam, a? Bože dragi, jesi mogao još naručiti nešto? Sad, Ti častiš. živjeli još jednu pa da umremo i ti i ja i ko sad god treba. ti častiš. Sad ćeš vidjeti. A otkud? Jel ti vidiš koliko je meni džep plitak? Boš me briga. Plitak si i mozak ti je plitak pa živiš. Ajde, tata, Ali gle. kad si već tu, da ne Ajde. urekne se. Dobar pelin. Ne možeš kod kuće, kad kupiš pelin nije to to. Jesi ti čuo za onu poslovicu, dobar pelin glavu čuva? Da. A rakija ju kvari. Tata, evo, sad sam spreman za bilo kakav zadatak. Ako treba pokosit, pokosit ću. Ako treba... A? Treba. Ne, šalio sam se, to se tak kaže. Ne. Treba pokosit, treba auto oprat, treba kuću usisat. Treba sve prebrisat, dezinficirat, treba sve cipele oprat. Trebaš sebe oprat, jer ti lagano male lastavice izlaze iz te grive. Sve to trebaš Nema mi napraviti. sad sve odjednom, pa... A žao mi, evo od danas, s obzirom da si nadoknadio sad kavu i alkohol, na posao, trkom. Dobro da si to spomenuo, bravo si, ne više volim kad ti spomeneš kad treba pokošiti. Šta diraš to? Zato što ti ova čaša ti je prekrila glavu. Pa i bolje da mi prekrije u glavu. Evo, ja bi se obratio, možda hoćemo se obratiti ljudima. Ja, ti voliš dnevnik, ja ću te upoznat s Andrijom Jarkom da konačno se riješi ta misterija. I to ti je očito želja od kratkih nogu, da vodiš dnevnik. A nije, nego volim biti nekad služben, malo služben. Dobro, aj budi služben. Dragi ljudi, evo nas ponovo s vama. Dragi ljudi, ko da smo u zoološkom vrtu, kao dragi ljudi, pa nek šta su nek ljudi? Aha, dragi svi, hoćeš tako. Dragi svi, Dragi gledatelji. Dragi gledatelji, nadam se da se uskoro vidimo i uživo negdje. Bilo kazališta, kafiću, da, kazalištu. Sad te imam gledat u kafiću, šta ćete gledat u kafiću? Dosadan si ko proljev, samo ločiš i bulješ ko u Jupiter. Rekli su mi ljudi da nekad nakon kafane da sam zabavniji, ja ne znam šta to znači. Pa normalno kad gledaš u križ, prošli put si gitaristi s dugom kosom govorio o ljubavi. Nisam, to si izmislio sigurno. Nisam izmislio, bio sam tamo. Aj nema veze. Dobro, evo, svako dobro i čujemo se, ne znam, nemam ti ovih pametnih za kraj. Ne, pa ovo ljudi jedva čekaju, ovakve isprene, prpošne priloge tipa dragi ljudi, drago mi je da ste dobro, evo. To i može i tetka poslati, kaj za to moraš biti? Kakav si ti komičan? Nisam komičar, Ti si komično dijete. Ja sam gamer, youtuber i ina zanimanja. Vići ti gamer danas s kosilicom, znači boriš se protiv trave i malih pekmena, onih buba. Ma koji je to nivo? To ti je prvi nivo.